Sanjam neke snove. Bojim se da se nešto sprema. Nešto što nije dobro. A bit će nam da. A bit će, bit će. Gledajte ga, bilo glede, intelektualac, švej, špekulira na vladi, vojni špekulant, monstrum patulja, žena riba, pras s dvije glave, morski pas koji je bojao švedskog turista. Koliko je težak strah u ovog mladića mirotočivom. Da još niko nije doživio. Niko još nije tako umro, tako adekvatno. Spavit će nas, kokiricu. Je li mislite da sam lud? Ti si čovjek umoran, rekla mu je voda.